Bravo, ajde. Koliko ti je rekord? Ne znam. A? Ne znam. A, ideje su različite, neko pliva, neko igra fudbal. Vi ste odlučili za ovo, zbog čega? Pa, rekreacija malo. Mm? Sad za... Da malo mišiće. Koji si razred? Treće srednje. Koja škola? Tehnička škola. Dobro, vi ste, šta možete da upišete u srednjoj školici osim ovoga? Pa klizanje, mislim da može. Možda skijanje ako ima, ali nisam siguran, nisam gledao. Kaži mi, sve ukupno, ima li interesovanja, kako reaguje tvoj? Pa, zadovoljni su, podržavaju me. Odlično. Šta je cilj? Fizička spremnost ili da se malo napunite? Fizička spremnost, naravno. A? Fizička spremnost. Fizička spremnost. Jeste ranije dolazili ili sad koristite božićnu školu? Dolazili znači, to je neki kontinuitet? Da. Odlično. To je dobro. Još neka druga, drugi program? Ne. Nemate. Da. Ti? Pa, fizička spremnost je kondicija za odbojku. A, ti si odbojkaš? Da, aktivno. Odlično. Ima ovde dosta aktivnih sportista? Pa, ja mislim da ima. Ima tu i drugari iz škole, drugarice iz škole. Odlično. Koja škola? Gimnazija. Kako se zoveš? Petar Mjelković. Ti se vas pitao, kako se zoveš ti? Dušan Ančer. Koja je škola? Gimnazija. Gimnazija. Ti? Đorđević Predrag. Jel se bavite sportom? Da. Ti? Ja ne. Ti ne, brad? A? Rekreativno sam. Rekreativno, ti? Ja staljaštvo jel bih. Sve ide jedno s drugim, lep osmeh i rad da tvoje telo bude još lepše, tako? Šta je cilj? Pa, hvala. Cilj je da se zabavimo ujedno i da treniramo. Fina atmosfera. Da. Jesi dolazila do sada? Jesam. Upisuješ još neke škole ranije kad si bila mlađa? Jesi upisivala? Ja, kad sam bila mlađa, da, tako sam počela da treniram košarku. Sada više ne, ali... Ovo je sad cilj više samo fizička spremnost i bolji izgled. Koji si različit? Treći, pre srednje. Koja je škola? Gimnazija. Kako se zoveš? Jovana. Ajde dalje, da te vidim. Moram ti pitati, ti je ovo teško ili je zadovoljstvo? Zadovoljstvo. Zadovoljstvo. Jel uspevaš da izdržiš? Da, sve. Hmm? Ovo je na neki način pogađa nekoliko ciljeva. Prvo da izgledate lepo, drugo da ste zdravi, treće da se družite. Ima svega pomalo. Svega pomalo. Jesi bila do sada? Da, do sada sam bila. Svake godine? Koji si razred? Drugi. Drugi, koja škola? Lekarska. A reci mi, se bavi sportom neko? Da. Dobro, koji? Trenirao sam gimnastiku. A? Gimnastiku si trenirao, odlično. Ajde da te vidim, samo napred. Srećno, ćao. Ćao. Ajde, dečko, da te vidimo. Koji ti je rekord da izdržiš? Neki početi. Prvi trening. Pazi upalu. Aj sad taj malo, kaži mi što, koji je osnovni razlog što si došao ovdje? Da vežbam. Hm? Da vežbam. Da napuniš mišiće malo, da budeš važan to. Ili zbog zdravlja? I zbog zdravlja. I zbog zdravlja i malo središki laž? Hm? Da. Koji si razred? Treći srednje. Srednje? Da. Kako zoveš? Ilija Tošić. Ajde, bravo. Ajde da pitam ovu ozbiljnu devojčicu. Ja sam primetio da tvoje drugarice ili uopšteno ne mora tvoje drugarice, da ne vole da rade fizičko, a ovde sam oduševljen, došli ste samo inicijativno. Kako objašnjeno što? Zdravlje je najvažnije na fizičkom, vi u stvari vežbate zbog zdravlja, ne zbog profesora. Pa jeste i za ove fizičke aktivnosti u školama, fizičko izbjegavaju uglavnom i možda i nemamo dovoljno vežbu damo. Zbog toga, sad kad imamo raspis slobodno. Zbog čega si došla ovde? Zbog boljeg izgleda prvenstva. Bravo. Zbog zdravlja, da. Zbog linije. Da. Koliko vremena provadiš ovde? Pa, svaku dana možda po sat vremena. A ranije dok si bila manja, jesi dolazila na božićnu školu? Da, da nisam. Da sada nisam? Hvala ti se nekim drugim sportom.
kad si bila mala, na neke programe si išla? Jesam. Na koje? Na rukomet. Na rukomet. A se baviš sportom? Trenutno ne. S koje si škole? Gimnazija. Kako se zoveš? Nadora. Koji razred? Treći. Ajde, srećno.